Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Treća sezona serije Emane treba da počne sa snimanjem u julu mesecu, a već uveliko sada, kažu neki, teku dogovori i pripreme. A Halil Ibrahim Džejhan naučio je da na tim dogovorima i na tim razgovorima zove Silu, pa je tako novu glumicu nazvao Silinim imenom. Glubica je to prihvatila sa šalom i rekla kako je to već stara ekipa, dobro uigrana i da apsolutno joj ne smeta s obzirom da je prošlo 2 godine i da su se verovatno dobro i upoznali i da nema ništa loše u tome što je nazvao nju pogrešnim imenom. Naravno, kažu nezvanično da i Nazmi nije bilo toliko drago kada je to čula, ali da je progutala veliku knedlu. Sila Turkoglu izgleda neće biti deo 3. sezone serije Emanet, već uveliko ukoliko raskine ugovore sa Karamel Japim, planira nove projekte.